Ovde divno, ja sam jednu crkvu u Sočanici oslikala već, pa sam upoznala malo tamo isto mentalitet ljudi koji žive u severnom delu, ovde u južnom delu fenomenalno, znači može čak i neka posebnija energija, zato što su ovde ljudi ipak u enklavi, znači oni rade po tim nekim, i žive po tim nekim drugim pravilima i vrlo je teško. Ja se toliko divim njima da nemam reči. Pozdrav za sve hrabre ljude.